za jedne je ono bilo idealno vrijeme, a za neke je sad idealno. Naravno, nekima je sad Bošnjacima ko džennet. Jer radi on, radi žena, radi sin, radi snaha, radi čerka, radi unuk. I svi na budžetu. Ni u džennetu mu bolje neće biti. I vi takve znate. Jer tuđa ruka svrab. I sad imate ljude da ne dođe Azrael, nikad ne bi se išlo s funkcije. U to niko nam nije kriv. To su te stvari koje mi možemo. To je to, jel? Mislim, ja se izvinjavam što ovako govorim, ali ne mogu drugčije. Mogu ja i suhoparno da vam bude dosadno.